Zdravo, dobrodošli ponovo. Evo me, ja ne znam koji je već dan da ložimo, ali je sada predzadnja vatra. Sad ću vam pokažem. Evo nas predzadnji dan loženja. Nažalost, ove godine je otkako smo digli meso do danas sve vreme u plusu, sunce kao što se vidi. Međutim, ja sad, evo mi dižemo temperaturu, zato smo morali sve vreme da furamo veću vatru, naravno sa dimom, da bismo sušili ovo kako treba. Nije samo naše meso, ima tu pola je od prijatelja nam, tako da smo morali itekako da budemo obazrivi. Evo ovako da probam da vam objasnim sistem. Najpoželjnije bi bilo da imate minus, znači napolju da je mraz, što veći minus to bolje, jer tada iz mesa može da se izvuče sva vlaga, sva tečnost. Znači sad ovo da zatvorim, nekada da se dimi, to jest suši. Samo da zatvorimo da mačke ne uđu. Sad, a frizura mi je haos, znači nemojte me gledati. Znači samo se sklonim ovdje u hladovinu jer je baš sunce. Šta smo uradili? Prvi dan kada smo digli meso bilo je minus. Znači negde sredinom decembra smo digli meso. To je bila subota i nedelju ujutru je bio minus. To je bilo super. Znači meso se osušilo, sve to super. Međutim, od te nedelje ulazimo u plus i evo ga, znači 2 nedelje kasnije nijednom nismo imali minus ovde kod nas na planini. Onda smo morali svaki dan da ložimo. U jednom momentu sam ušla u sušaru i mušica se čula. To nije dobar znak. Znači odmah idemo dim, odmah sam palila vatru, dim što više da bi izašla ta mušica i kad je to se sve regulisalo, posle mi je čovek ovde iz komšiluka došao i rekao da moram da palim svaki dan vatru i naravno dim. Sad, mi smo imali samo bukvu, nešto malo, videli ste odmah u prošlom videu. To je bilo dovoljno za prvih 5 dana. Relativno fina vatra i dima. Međutim, posle toga smo prešli na šljivu, jer nam je taj čovek rekao da je ok šljiva i onda mi je pokazao kako da to zapravo zapalim i držim i kada to izgorim, da će to biti to. Mislim da će to biti to, da ćemo onda moći opuštenije da budemo, jer ako da uđe i mušica kada je sve to već zatvorilo pore i kada je dim odradio svoj deo, a to je konzervirao ga s polja, onda mu više mušica ništa ne može i onda sad dolazi samo do momenta, čekamo, znači taj moment kada ćemo to da pritisnemo i to će biti aha, jeste suvo, nije suvo. Nakon toga, naravno, većinski ljudi stave to u zamrzivač. Ja sam negde našla, ako bi se vakumiralo, moglo bi da stoji ovako, ne mora u zamrzivač, jer njemu u suštini najveći neprijatelj vazduh, jer ga i dalje suši, ali kad bi ga vakumirali i ostavili normalno u špajzu, ništa više ne može da mu se desi. Sad, znači, danas je nama pretposlednja vatra, tako mi mislimo. Mi smo već skinuli manje one parčiće mesa koji su se, hvala Bogu, lepo osušili, ali ostalo je, znači, još ovo što ste videli, to su sve pršutice koje malo su onako deblje. Ja verujem da su sad već suve, ali možda ne bi mogle da izdrže celu, sezonu tek tako, nego bi morale da budu u zamrzivaču. To je razlika.
Držali smo meso, to sam zaboravila, kažem, mi smo držali meso, znači, jedno 14 dana u soli. Međutim, ne mora, 7 dana je sasvim dovoljno. Može i više, kako nema pravila. Mislim, ja sam primetila da ovde svako ima svoj sistem, svako radi po onome što on misli da treba i kako on misli da treba i to je to. Sad, vi se snađite između. Ja sam htjela u jednom momentu da popizdim i da bacim sve, jer Raša nije bio tu par dana. Jedan kaže više vatre, manje dima, drugi kaže manje vatre, više dima. Međutim, poenta je što su to meni ljudi pričali koji su imali sve vreme minuse. Znači, nama čak ni klima nije bila ista. Da pomenem da ja to nisam uzimala u obzir, ali nama klima uopšte nije ista. Znači, 20 km odavde je minus, mraz, recimo minus 3 plus. Znači, plus. I to lep plus. To bi bilo za sada, a da smo probali smo, meska je super, malo je slanija nego što bi bilo po mom ukusu, ovog puta smo radili otprilikativno so, prošle godine kada sam sušila vratovinu, neku matematiku koliko ide soli, i onda nije bila ni preslana ni ništa. Nije strašno, naravno, sve to može da se iščetka, skloni, obriše, opere čak, znači ništa ne može mu se desi, osuši se i to je to. Čekajte da slučajno ne zatvorim vrata, a? Ja. Znači, poenta je, ako je minus, ide više dima, manje vatre, a ako je u plusu, nažalost, i morate da oterate mušice, onda vam je obavezan dim i obavezna vatra, jer onda morate da dižete temperaturu unutra da bi se meso, da bi iz mesa isparila voda. Eto, to je poenta. Ja ću sada da zatvorim ponovo ovo, otvorila sam da vidim šta se dešava, ubacila još jedno drvo. I evo to ovako izgleda. Evo ga, to je to. Lepo izgleda. Lepo miriše. Eto, to je to. Sad će to da gori, verovatno ću još i ovo da ubacim. I mislim da će za danas biti dosta, ali već je oko 4 popodne. Čuje se malo mokro, ali mi nemamo suvog više. Cer ne sme da se koristi. Kažu kiseo, ali zato šljiva bukva je najbolja. Ali dobra suva bukva. To je to. Lepo me čeka da ja otvorim vrata da uđe da se posluži. Nem. Jeste, nem. Nije, koliki ti je stomak, ženo. Stiže leto, možeš paziš na liniju. Idem još jednom da pre nego što potpuno zađe sunce, jel te, proverim vatru. Okej. Može. To je to. To će da izgori. Da li da stavim još? Tako ja. Svaki dan. Skoro. Dok sam bila sama da li sam dobro, da li nisam, ali u suštini sad više ne može ništa da mu se desi. Ne vidi se ništa. Laku noć.
Ne sviđa mi se, ne sviđa mi se. Ali ja kad zatvorim, to će se da splasne. Samo da gurnem sve. Ajde, uzdravlju se vidimo. Ćao.